naše opažanje je naša psihička funkcija. Evo i za to da dam neki primer da možda ljudima bude jasnije. Mi recimo i dan danas ne znamo i time se bave istraživači i kod nas. Zašto kada vidite beli papir na suncu i kada vidite beli papir u senci, vi i dalje znate da je to bela, iako on vama objektivno ne izgleda isto. Ako vam neko kaže ja sam psiholog i da vam konkretan savet za veliki problem, to ne valja. Ali ima i onaj fenomenalan podatak zašto je znak McDonald's crveni žut. Psihofizika meri za početak, odnosno opisuje odnos spoljašnje stimulacije, to da vas neko dodirne po ruci recimo, i toga kakva je vaša senzacija toga. Da. Marija, zašto si ti upisala psihologiju? Ja sam upisala psihologiju i to je verovatno onaj odgovor koji daje 80 do 90% ljudi koji upiše psihologiju i koji je jeziv da bi pomagala drugim ljudima. Naravno. I mislim da to nekako i osnovno govori o tome da nas tako možda verovatno ljudi najviše i vide. I krenula sam od toga da sam odmah htela da budem psihoterapeut kada sam upisala psihologiju i onda dok sam prolazila kroz studije to se menjalo svake godine. Čak sam u jednom trenutku htela da budem i neuropsiholog i da to se bavim i da to izučavam. I onda sam napravila pun krug i na kraju studija sam opet došla do toga da želim da budem psihoterapeut i onda sam nastavila dalje u tom smeru. Ali jesi se držala sve vreme nekog pomagačkog dela psihologije ili si odlazila i na ove druge grane o kojima možda još nismo toliko čuli? Radila sam malo istraživačke stvari. Mislim, na fakultetu, čisto da spomenem, ja sam upisala kod nas ovde fakultet na psihologiji, bila ovde 2 godine i onda prešla u Englesku u London, gde sam završila na Američkom univerzitetu osnovne studije i onda na engleskom nastavila dalje. Tako da, baš onako široko. I imali smo istraživačke grupe, to mi je bilo sjajno i znam da dan danas kao koristim to. I naravno kasnije postdiplomskim studijama, jer smo isto morali da radimo, se bavimo negde istraživačkim radom. Da. Tako da jako poštujem istraživački rad i jako se oslanjam na istraživače iz psihologije. A kad smo već kod istraživača, Milice, kako je tekao tvoj put možda u psihologiju? Da, ja sam znala sam šta hoću, ali i znala sam da to sigurno nije pomagački, jer sam bila sam u fazonu kao šta ako ja sad nekoga zeznam time. Ali u stvari imam zapravo dobru priču vezano za to. Skoro sam prebirala po svojim dnevnicima kad sam bila klinka i onda sam našla, mislim da je to prvi srednje, gde nešto sad ja tu pokušavam da skontam kao što ljudi nešto rade, kao neko je bio valjda zao prema meni ili šta god. I onda sam u fazonu kao, ja mislim da ću ja studiram psihologiju zato što kao moram skontam zašto ljudi ovo rade. I mene u stvari to dosta dugo vozilo i onda mi tokom faksa to vozilo i sad ja se bavim socijalnom psihologijom, pre svega mi to zovemo međugrupni odnosi, odnosno to kao stereotipi, predrasude, diskriminacija, tome slično, kao to je jedan od mojih fokusa. Kao, ostala sam nekako dosledna tome, a čekaj, ali što sad ljudi ovo rade? Kao što mrziš drugog čoveka? Zašto su ljudi zli jedni prema drugima? Da. Tako da je mene sve vrijeme to na neki način vozilo i to kao znala sam neću kliničku i znala sam zapravo da jako sam rano tokom studija odlučila da bih voljela da to bude neka vrsta istraživačkog rada. Jer to kao samo tako mogu valjda da skontam, kao, a što ljudi to rade? Da. A ti? Pa ja uopšte nisam, recimo, vidiš, baš sad ovo slušam i interesantno mi je zato što znala sam da neću kliniku, mada sam ja došla iz tačke gde nisam baš znala šta bih da upišem i nije mi to bilo najprirodnije da donesem taj izbor, ali recimo kao psihologija mi se dopadala mi se u srednjoj školi, iako evo sad da vam kažem šta mi se tačno u srednjoj školi dopalo, ne bih to mogla da navedem. I razmišljala sam kao da ne želim da se bavim klinikom, a da sam ja bila izložena dosta ulozi psihologa u recimo školskom sistemu. Ne u saradnji sa psiholozima, nego porodično sam znala da tu imaju neki psiholozi koji ne rade samo u školi sa decom. I to mi je delovalo kao atraktivno u tom trenutku. Međutim, kada sam došla na faks, a onako konkretno naš faks u Beogradu, mada i većina drugih odeljenja u Srbiji je prislična, odmah ulećemo u baš onako heavy istraživački pristup, odmah se uči statistika, metodologija istraživanja, ali i neke oblasti koje za nekoga ko je laik
potpuno su nepoznate i u srednjoškolskim udžbenicima i kurikulumima su uglavnom prikazane kroz 2-3 pasusa, tako ih se dotaknete povremeno, a što su u stvari neke opšte psihološke stvari. I onda sam nekako vrlo brzo se zapravo orijentisala na kao kognitivnu psihologiju i da se bavim tim nekim fundamentalnijim procesima, ja konkretno jezikom, i onda je nekako prosto tu sam danas, ali nisam se mnogo istraživala, recimo. Znala sam da baš kao terapija nije za mene i pri tome i dan danas stojim, kao baš to mi deluje kao ono potpuni ideal psihologije s jedne strane, ali sa druge strane takođe i ono izuzetno težak posao. Da, kao daj da ne pokvarimo nekoga. Da. Tako ima upravo ta ideja kao ja bih da pomognem nekome ili da ne pokvarim nekoga. Da. I onda kao to biraš kao ne, a ipak da ne kvarimo. I sad je super to što si spomenula za tu prvu godinu, jer se ja sećam, to je baš bilo jedno veliko iskustvo. Prva rečenica koja nam je rečena kad sam upisala prvu godinu od famoznog doktora, profesora Brace Ognjenovića, jeste ako ste upisali psihologiju da biste saznali više o ljudskoj duši, trebali ste da upišete književnost. I onda ja mislim da smo u toj prvoj godini baš naučili da smo možda trebali da upišemo književnost, baš zbog toga što smo imali te fiziologije nervnog sistema, statistike, psihofizike, ja ne znam da li je ono ko vaša generacija radila psihofiziku, da i nju spomenemo. I baš je onako, ja sam došla s prirodno-matematičkog smera iz gimnazije, a gomila ono kao kolega i koleginica je baš bilo u potpunom jednom šoku i frasu kao šta je ovo što mi radimo. I mislim da je to ono kao taj neki prvi susret i nas, verovatno i drugih ljudi sa kojima pričamo, s čime se zapravo sve psihologija bavi. Pa da, zato što ja imam utisak da sada kada kao jednu osobu da zaustavimo na ulici i da pitamo šta radi psiholog, najverovatniji odgovori, barem je moj utisak, bi bili da je to neko ko ili radi u školi ili neko ko sedi ispred svog klijenta na kauču i nešto oni tu razgovaraju. Tako. Ali mislim da je i ta slika terapeuta vrlo onako nejasna ljudima u glavi. Uglavnom je to kao kauč i neko ko sedi pored. Da. Ili što je, baš moja drugarica i naša koleginica rekla, dok sam dolazila ovde, moja mama je, njena mama je u stvari njoj rekla kada je upisala psihologiju, psihologija nije posao, to je hobi. To je nešto što radiš sa strane. Svi smo mi kao pomalo psiholozi. Tako je. I to je ono što meni, na primjer, kao mega interesantno, kao s jedne strane naš predmet proučavanja jesu ljudi i ljudsko ponašanje i onda valjda baš zato svi imaju ono, misle da polažu tapiju na to da znaju mnogo o tome. Kao ono što ljudi koji su sami roditelji misle da znaju apsolutno sve o roditeljstvu i tako kao sad, kao ja sam čovek, znači ja prosto znam psihologiju. Gomila našeg iskustva je sa ljudima, dakle mi znamo nešto o ljudima. Tako je. I onda ima tih ljudi koji, kao masu puta sam čula to kao, evo, ja nisam psiholog, ali ja kao psihologa mater, da ti kažem. Samo, ne, brate, kao, ne možeš budeš psihologa mater, kao, jel postoji inženjera mater? Kao, evo ja kao inženjera mater, samo da ti kažem, možda je bolje taj prozor na drugo mesto da staviš. Tako da kao, to mi je, taj fenomen ljudi koji, kao, ja mislim da to svi rade u nekom trenutku svog života, da kao misle da baš zato što to imaju iskustvo sa ljudima, automatski to znači da sad oni baš svašta znaju o psihologiji. I kada su dobri u tom kontaktu, znaš, ono kao kada imaš te kao, kod mene, ja slušam sve svoje prijatelje i svi dođu kod mene sa problemima ili kada su jako uspešni u komunikaciji. I ono što moram da dodam, nekada verovatno ljudi misle kada su vrlo uspešni u manipulaciji da su dobri psiholozi. Kao uspeo sam nešto da ti proguram neku svoju ideju ili temu i kao onda sam ja dobar psiholog jer sam uspela da te omanem. Mislim da vrlo često ljudi i o tome misle, da mi obmanjujemo. Jer znamo nešto što oni ne znaju. Da, i taj moment znam nešto što ti ne znaš, to mi je isto, i kao moram da priznam da je to bila recimo i moja predrasuda jako dugo, kao ja sam bila svesna, to nije tačno da je predrasuda, ali sam je imala, kao to je bila moja predrasuda o psihoterapeutima, kao sad, koju magiju ovi ljudi znaju, u čemu je fora, posle sam je razbila, ali znaš kao sad, kao evo ne znam, ti ja razgovaramo i kao šta, jel sad
ti si drugačiji sagovornik meni samo zato što si psihoterapeutkinja. I mislim da to ljude dosta baguje. I vrlo često, recimo, se meni dešava da me ljudi pitaju kao, čekaj, ti si psiholog? Mislim, svima vam se to desilo sigurno. Tipa u taksiju, kao, čekaj, ti si psiholog, možda nije trebalo ovo sve da ti kažem, šta ti sad misliš o meni? Kao, brate, ništa, 2 ujutru, vraćam se kući, kao, ne mislim, ono. Dakle, ja sam psiholog, ali sam isto tako ljudsko biće. Da, sa radnim vremenom, ali pošto psihologija nije profesija nego hobi, onda ga možeš raditi bilo kada. Da, i u kafane, na primjer. Kafana kao glavno radno mesto psihologa, definitivno. Da, to za kafanu isto, mislim, kao, bože, ja sam, kao, danas sam puno nekih priča iz života, ali takav je dan. Ja sam pred kraj studija jedno vreme radila u Šanku, u nekom blues baru, i onda su ljudi bili, kao, mnogi su me znali i bili su u fazonu, ok, šta god, onda kao kad se pojavi neko nov, kao, znaš, kao ona završava sad psihologiju. Ja, kao, tebi mora da je ovde baš super, kao, šta ti sve možeš da vidiš, da zaključiš o ljudima. Ja sam u fazonu, ljudi, radim samo u Šanku, kao, zaključujem samo o tome da li imam dovoljno piva u frižideru i kao, treba se menja bure, mislim. Da, ali to je u stvari, mislim, to je u stvari ona glavna zabluda, ne to da li mi čitamo misli, nego kao gde su naša radna mesta, gde u stvari mi imamo psihologe na ovom svetu koji rade i šta ti ljudi zapravo rade. Jer negde smo, mislim da svi smo imali kroz ono detinjstvo u školi, iskustvo sa tim i tu najstrašniju stvar da nekoga pošalju kod psihologa, ali u stvari psihologija, i to je jedna vrlo lepa stvar našeg posla, je što možete da radite na mnogo većem broju mesta nego što bi vam inicijalno palo na pamet, posebno kada upisujete. I evo, mislim da smo mi relativno dobar primer toga, ok. Evo, hoćete da kažete u stvari gde vi tačno radite, pa da onda vidimo gde još psiholozi rade. Da, pa ja konkretno radim na Filozofskom fakultetu u laboratoriji za eksperimentalnu psihologiju. Ja se baš bavim eksperimentalnom psihologijom i psiholingvistikom. Tako da u tom smislu ja radim u tom akademskom kontekstu, te to nije nešto preterano možda vidljivo šire ljudima. Ali evo, Milice... Pa evo, isto i ja, samo ne u laboratoriji za eksperimentalnu psihologiju, nego u laboratoriji za istraživanje individualnih razlika. To već zvuči malo kao ljudski, ali i dalje ne dovoljno ljudski. I to, pa pomenula sam, malo pre se bavim socijalnom psihologijom, odnosno time kao kako se ljudi i zašto ponašaju u nekim socijalnim kontekstima. I to je još jedna stvar koju ljudi često mešaju, kao, aha, šta je socijalna psihologija, ali to socijalni rad. I kao socijalne politike ili kao sociologija, i onda, mislim, vrlo često kad sam ljudima govorila se bavim socijalnom psihologijom pre nego što sam se zaposlila na faksu, su me pitali, aha, kao, čekaj, jel ćeš ti sad da radiš u Centru za socijalni rad, kao to je baš teško, kao, ne, kao to su dve potpuno različite stvari. Ali da, kao isto sam u tom akademskom kontekstu, malo su te moje teme nekako liče na nešto što je nekako ljudima poznatije. I ono što se meni čini je baš, recimo, da u socijalnoj psihologiji kao svako ima o tome neku svoje mišljenje. I svi nešto smatraju. I šta se sad ti kao baviš tom naukom? Mislim, kao prosto ljudi znaju šta je to. I da u stvari što je kao, što je socijalnija oblast psihologije, što je više, njen predmet proučavanja nešto što možemo da vidimo u svakodnevnom životu, u čemu kao razmišljamo kao ljudska bića, to su ljudi skloni da budu to laici eksperti za to. Mislim, prilično sam sigurna da, recimo, ne znam, u psiholingvistici ili u percepciji, koja je još bazičnija, da je to mnogo manje, jer kao, ne znam kako je tvoje iskustvo. Pa sad, smatranja o tim oblastima su možda još i... kako da kažem, neobičnija, da se izrazim tako eufemistički. A i tu ljudi smatraju svašta. Pa smatraju svašta, mislim da to dolazi iz toga što je potpuno nepoznato i odvojeno od realnosti. Sad o čemu konkretno pričamo? Pričamo o istraživanjima koje se bave fundamentalnim procesima jezika. Dakle, negde gde se mi pitamo, recimo najprostije rečeno, kako mi znamo sve ove reči koje znamo, kako možemo da pričamo tako brzo. Jer vi kad razmislite, mi u svakom trenutku, evo ja sada govorim i izvlačim gomilu reči, slažem ih u rečenicu, ta rečenica je gramatična, to se sve dešava online i ja ne čitam, nisam pripremljena za ovo sada što ću govoriti, a opet to radim relativno brzo i znamo da možemo to i brže da radimo, tako da je to u stvari nešto najšire čime se psiholingvistika bavi. A sa druge strane, recimo, Milica je pomenula i percepciju koja nam odgovara na razna pitanja kako radi naš vizuelni sistem, jer i naše opažanje je naša psihička funkcija. Evo, za to da dam neki primer da možda ljudima bude
jasnije. Mi recimo i dan danas ne znamo i time se bave istraživači i kod nas, zašto kada vidite beli papir na suncu i kada vidite beli papir u senci, vi i dalje znate da je to bela, iako on vama objektivno ne izgleda isto. I kada biste uzorkovali sa slike boju u Paintu, videli biste da ta boja ne bi bila ista. Ali vi znate da je to ista boja. I onda u stvari, ali to sad ja kad ovako objasnim, to ljudima bude dosta jasnije. Međutim, kada nekome usput onako objašnjavate, ljudi znaju da se zaintrigiraju zaista, jer je stvarno onako, nije baš uobičajeno da se čuje, nema nas puno koji se time bavimo, mislim u Srbiji. I onda imate te situacije da neko kreće da vas propituje kao, a šta, kao ajde mi objasni detaljno, zvuči mi jako interesantno. I onda upadnete u te smešne situacije da šta god vi kažete, vaš sagovornik vraća na to kao, a znači oni kad tako pročitaju tu reč koju im ti pokažeš na ekranu vrlo brzo, ti onda znaš kao šta oni misle o toj reči, šta oni ovako, kakvi su kao ljudi. Dešavale su se te scene, ali mislim da je to više zato što prosto ljudi imaju neka očekivanja i jako im je teško da izađu iz toga, a vi nikada nemate vremena da im objasnite baš u sitna crevca i ne želite da davite ljude u ostalom time. Kao ja sam neki psiholog koji radi istraživanje i završit ćemo na tome. Možda onda na tome, u stvari, tu je možda naša krivica što ljudi ne znaju baš dobro čime se psiholozi bave. Pa u tom kontekstu da, mislim. Pa da, mislim, ali kontekst neformalnog druženja je uvek nezgodan da pričaš detaljno o poslu. Kao ne bi da daviš, isto kao što ne želiš da te dave i drugi ljudi o svojim poslovima. Ovo što si rekla o percepciji me sad kao podsjetilo na onu priču kao šta očekuješ kada upišeš psihologiju, da će da se desi na faksu. Sjećam se da smo na prvoj godini na vežbama imali, kao to su bukvalno psihofizički mini eksperimenti, gde sad ti tu kao imaš neki, ne znam, bockaš se nekim šestarom. Da, najkraće rečeno, psihofizika meri za početak, odnosno opisuje odnos spoljašnje stimulacije, to da vas neko dodirne po ruci, recimo, i toga kakva je vaša senzacija toga. Da. I onda kao koliko sad, recimo, ako ti neko dodirne s 2 prsta, koliko ta 2 prsta moraju budu razmaknuta da bi ti znala da su 2 prsta. Kao mi smo doslovno na vežbama to radili, kao bockali se i zapisivali kao koliko je, mislim sad to je bila neka, nisu bili prsti, bila kao neka malo finija mašinerija gde sad ti znaš, to je neki šestar koji malo po malo pomeraš, ali mislim da je ljudima koji su očekivali da kao dođu na faks i imaju to Freuda i kauč, da ih je to potpuno izbagovalo. Jer kao sve što se dešava u prvom semestru prve godine je to. Samo nije, nije kauč i Freud. Ali onda shvatiš kao koliko je psihologija šira od kauča i Freuda. Mislim, kao koliko ima strava stvari za koje ljudi nemaju pojma da ih rade psiholozi. Mislim da ne pričamo kao o industrijskoj psihologiji, kao gomili tih stvari kojima kao se mi ovde ne bavimo, ali postoje. Mislim. Da, pritom držimo se kauča kao ni sama terapija nije samo kauč. Mislim, šta više najređe je kauč, verovatno. To što si spomenula industrijski, ja se sećam da je to meni bilo kao wow moment, kao da je i to nešto što psiholozi rade, da nekada kada su postale fabrike, verovatno i dan danas postoje neke određene mašine i tako dalje, da su to ljudi koji će da izračunaju gde neko dugme je najvažnije da stoji, kao, jer treba da bude pri ruci ili treba da reaguješ na određeni način i kao to su. Ili, šta je ono još bilo, da kao koliko svetlo treba da bude, na primjer u fabrici gde rade ljudi, koja je jačina svetlosti treba da tu postoji da bi ljudi bili produktivniji. To su meni bili kao wow, i fascinantno. Meni je to recimo lično fascinantno zato što je to baš direktna primjena vrlo bazičnih psiholoških znanja. Kao zašto je znak stop crven, a nije zelen? Zato što mi znamo da nam je crvena boja specijalno značajna ili makar dovoljan dobar signal da možemo da ga detektujemo u raznim uslovima. Ali ima i onaj fenomenalan podatak zašto je znak McDonald's crveni žut, zato što te to navodno čini gladnim. Verovatno su radili neke, sigurno su radili neke marketinške studije. 100%. I onda nas to u stvari dovodi gde sve još ko psiholozi zapravo budu, vrlo često budu u marketingu. Da. Marketinškim istraživanjima. Ja ne znam mnogo ljudi koji su u tom pravcu otišli, ali se sećam da kad sam završavala fakultet, da je mnogi kolege i koleginici su rekli kao ja ću da idem u marketinške istraživanja, zašto uvek postoji taj jedan moment toliko fazonu, zato što su tamo pare. Mislim sad, pozdrav za sve kolege i koleginice, ne mislim ništa loše vama zbog toga, ali da, to je jedno vrijeme stvarno bilo nešto što je činilo sigurnim poslom. Ja sam isto radila i u HR-u, odnosno u ljudskim resursima i sad tu ima puno psihologa u firmama. U kadrovskoj takozvano. Kadrovska, tako je.
koja je dugo bila u stvari to, gde ljudi donesu svoju radnu knjižicu i odakle vam isplaćuju plate, a sada se proširila za ceo taj jedan segment koji postoji u ljudskim resursima, to je učenje i razvoj zaposlenih. Tako da sam držala i obuke. To je još nešto što ako psiholozi radi iz tih nekih, kako se zovu, soft skills ili mekane veštine. A to je opet onda sve ono što mi u stvari učimo i izučavamo. Kako komuniciramo, na koji način da budemo efikasniji u svemu tome. I to je opet ono što sam ja, da se vratimo na ovo kao šta ljudi misle da stvari sve znaju. Vrlo često ja sam radila u banci i onda držim nešto što se zove uspešna komunikacija. I onda kao ljudi bi u fazonu kao šta sad mene ima neko još da nauči o tome kako da komuniciram. I onda provedeš u stvari sat i po vremen razbijajući taj moment da im pokažeš šta je to što ti zapravo želiš da ih naučiš i da postoje uspešniji načini komuniciranja i da možda nisu baš prirodno kao talenti, da to stvarno jeste veština, kao nekako kad radimo. Tako da i tu sve imamo psihologi i sve češće, mislim, u HR-u. Da, dosta veliki broj tamo ljudi radi. Takođe je jedna oblast gde ima ogroman broj psihologa, a obrazovanje. Koji počinje od školskog psihologa i stručnih saradnika unutar samih škola, mada mislim da ih ima i možda i u vrtićima i slično, sve do najviših struktura u obrazovanju, u ministarstvu, pošto kompleksan je užasno sistem i psiholozi stvarno imaju svoje mesto u njemu. Mada sad opet mi možemo mnogo da pričamo o tome, bojim se više iz ugla nekoga koji je išao u školu nego nekoga koji je Mada smo mi na fakultetu imali, dosta smo obučavani u pogledu obrazovanja i sada naravno tu ima mnogo boljki koje su problem obrazovnog sistema, pa onda psiholozi ne uspevaju da se nađu toliko u tome. Verujem da je možda sličan put kao i ovo u kadrovskim službama, recimo. Ranije su više bili, prosto nije bio sistem orijentisan ka tome da zaposleni budu srećni i zadovoljni, mislim, s polja gledano, pa onda uloga psihologa nije bila toliko važna, ali mislim da sada, posebno shodno događajima koji su se u skorije vreme dešavali, psiholozi mislim da mogu da stvarno dobiju još više na značaju, jer su u poslednjih par godina malo u obrazovnom sistemu realno izgubili, barem u ovim gde imaju najviše dodira sa ljudima. I to je neki naš prvi kontakt sa psihologom ako nismo imali neke veće probleme kao mali. U stvari naš prvi kontakt bude sa tim psihologom koji nas testira, je li tako, za polazak u školu? Tako je. Da, vidiš, nisam razmišljala o tome da realno prvi put kada vidiš psihologa je kad krećeš u prvi razred. Da. I to je onda to, kao psiholog uvek nešto testira i daje mi neki rezultat i vrlo često to je ono što primetim kod ljudi, oni uvek misle da ćemo mi njima da kažemo nešto što oni nisu znali. Da ćemo mi u stvari njima da otkrijemo neku slepu tačku koju mi vidimo zato što smo psiholozi i mislim da ljudi vrlo često budu razočarani i svojim rezultatima na raznoraznim testovima ličnosti i tako dalje. Obično kažu, pa to, dobro, ja sam sve to znao. Pa da, ti si dao izveštaj na tom testu, ja ga samo interpretiram. Tako da... Da, ali mislim da u stvari možda baš zato što je taj prvi susret sa psihologom kao da znaš da je neko psiholog, kao to užasno strukturisan i kao tebe sad tu neko procenjuje i mislim da to baš jako utiče na gradnju tog stereotipa psiholog, dakle osoba koja uvek nešto procenjuje. I onda kao mi sedimo u kafani, jel sad ti mene procenjuješ? Ne, brate, ne procenjujem te, nego pijemo pivo i pričamo, ne znam, Formuli 1, mislim, nevažno. Tako da mislim da kao to dosta utiče na... Da, vidiš, moguće. Ali mislim, ono što je u stvari tu zapravo bitno, a što mislim da možda delom zbog toga što nema ni psiholog u školi kada testira dete mnogo vremena ni detetu, a kamoli roditelju da objasni šta je tu poenta, da u stvari nije tu ideja da mi sada nešto konkretno to dete gledamo i sada procenjujemo i zaključujemo o njegovoj sudbini i budućnosti, već mi imamo neke tehnike koje nam služe da nešto procenimo, predvidimo, vidimo šta ćemo dalje da radimo i u stvari tu možemo negde da se dotaknemo i kao raznih metoda koje psihologija koristi zapravo u svom repertoaru. Da, meni je tu recimo, baš što se tiče testova, ti kad ideš kod školskog psihologa na testiranje za polazak u školu, ako posle toga ne dođeš u neke ozbiljnije probleme da ideš
da kao ideš i na psihološku i psihijatrijsku procenu ili tome slično, kao ti u suštini se ne susrećeš sa testovima psihološkim u tom smislu. Mnogo češće se susrećeš sa anketama koje vidiš na internetu, gde su to uglavnom kao studenti psihologije, a nekad i mi koje kao kad nemamo pare da sprovodimo istraživanja na plaćenim uzorcima, onda moramo prikupljamo podatke tako. I onda to kao bude gomila nekih pitanja na koje ti odgovaraš sa od 1 do 5, od uopšte se ne slažem do potpuno se slažem. I onda mi se čini da ljudi to smatraju užasno neozbiljnim i da im je to otprilike isto kao test iz bazara. Mislim, da imaju taj moment kao šta je sad ovo, šta sad ti mene pitaš, ne znam, jel sam ja uglavnom blaga prema ljudima, pa kao ti, valjda bi ti kao psiholog trebalo to da mi kažeš. I nekako imam utisak da ljudi vrlo često misle da to sve kao ničemu ne služi, a u stvari ogromna količina psihološkog znanja i kao znanja koje mi posle primenjujemo u praksi dolazi odatle, mislim. U stvari kao da na neki način imaju neko tu pomešano sa onim što su pitanja vezana za istraživanje, kada nešto istražujemo, i pitanja koje su vezana za kada u stvari procenjujemo nešto, odnosno dajemo taj neki test. Da, ali u stvari da citiram jednog našeg kolegu, u suštini najveći deo vremena mi zapravo nešto pitamo ljude i oni nam nešto kažu. Pa sad da li zaokruže nešto na skali ili ih mi zaista pitamo rečima i oni rečima odgovore, na to se svede ono što mi radimo. Ne možemo da zaključujemo samo na osnovu toga što mi nekoga vidimo i kao sad naše skeniramo očima i kao sad sve znamo odjedno. Da. I nekad mislim da to ljudi vrlo frustrira, zato što ja mislim da vrlo često ljudi kad oni nas pitaju nešto da im pojasnimo, da... I to je neki moj utisak da je to kao neki state of mind kao psihologa, to je da nikada zapravo ne daje taj direktan savet i taj direktan odgovor. Iako se ne varam i ne bi trebalo. Mislim, posebno u terapijskom kontekstu. U terapijskom kontekstu posebno i zato nekako sa time se vrlo često susrećemo. Kao ja sam sad očekivala neki savet. Ja bih želela da mi objasniš ovo ili da mi kažeš ono. I onda se jako razočaraju zato što krenemo u tome kao, pa to sad sve zavisi. Ima jako puno faktora. Ljudi su individualni i različiti. Ako uzmemo i ovo, mislim, mi stvarno ne možemo tu da damo odgovor. I ja mislim da to ljude jako često frustrira, jer mi nekako u psihologiji vrlo često dođemo do toga, pa mi baš ne možemo da ti damo taj jedan odgovor, a kao da im je jako potrebno da taj jedan odgovor dobiju od nas. I mislim da tu vrlo često dođe do nekog kleša između nas i opšte populacije. Pa moguće zato što, mislim, gde ja mogu da vidim da to dolazi, zato što često, ponovo kako ljudima je često kontakt sa psihologom kada je neki problem akutno tu, i onda verovatno u tim stanjima ljudi zaista očekuju da im neko stvarno pomogne, onako iz krajnjeg očaja verovatno, i onda mogu da razumem zašto je frustrirajuće da ti neko ne da gotovo rešenje, jer kao kod lekara kad odeš on ti da lek, ti popiješ kutiju antibiotika i odmah ti je bolje. A sam psihološki pristup, terapijski deo ili generalno bilo koji radi sa ljudima je isto će biti bolje posle nekog vremena i prestaće sa terapijom, ali opet nekako ljudi, taj proces traje mnogo duže nego što bi iko očekivao. Da, kao nije čarobna pilulica i to kao ako vam neko kaže ja sam psiholog i da vam konkretan savet za veliki problem, to ne valja. Uzmite to sa rezervom. Tako, razaznaje se po tome da znamo da ništa ne znamo. Da. Ali to onda dovodi, čini mi se bar, dovodi do toga da ponovo ljudi na neki način ni podaštavaju našu profesiju, jer sad mi nemamo gotova rešenja. I mi fakat nemamo gotova rešenja, jer to kao kako ćeš ti da se ponašaš, osjećaš, što god, stvarno zavisi od milion faktora. I onda onog momenta kad dođemo do toga, pa zavisi, i pa reci mi nešto više o tome, pa sad ti kao sklapaš neku priču, da onda se ljudima čini kao da je sad to, kao, a šta vi, brate mili, znate? Tako je. Šta sad, ja sve treba da ti kažem, kako ne znaš, mislim. I ono što mene interesuje baš negde u vašem radu, kao čemu je uopšte korisno? Kao, to što vi, kao šta ćemo mi sada da radimo sa gomilom, a vi saznajete baš onako interesantne i dobre stvari, ali dođemo do toga da kao, ali... Nemoj tako, ja se to pitam svaki dan sa svojom temom doktorata.
Aha, pa evo ja mogu da dam, recimo, iako nije, pošto je oblast prosto takva, vrlo je fundamentalna i nije momentalno jasno gde se to može primeniti i ja se nekad zapitam, da budem iskrena, ali ako ništa drugo da saznamo nešto o funkcionisanju ljudskog kognitivnog sistema, da se izrazim tako pogano. Fancy. Da, ali evo recimo nešto gde je što je ljudima vrlo vidljivo sada, neka znanja koja potiču iz istraživanja jezika, gde mi znamo o tome kako se značenje reči može opisati efikasno kroz veliki set brojeva, je prvo krenuo od negde 80-ih da se razvija i evo danas je prerastao u ove GPT modele koji stoje iza chat GPT-a koji je sada velika pretnja, wow, veštačka inteligencija će sve da nas pobije, mislim, a to je program koji je samo pročitao gomilu teksta i može da predvidi šta je sledeća reč koja treba da izađe i ono što je meni bilo uvek zanimljivo je zato što veliki skok u tim modelima, oni imaju stvarno kontinuitet razvoja od 80-ih godina, takvi slični modeli. Ono što je sada postalo u oblasti state of the art se desilo kada su zapravo, jer postoji stalno ta igra između računarskih nauka i psihologije, pa malo psihologija se osloni na nešto što znaju računarske nauke, pa pravi modele prema tome, teorije svoje, pa malo onda ovi računarci shvate, aha, ovi imaju opis kako to ljudi rade, hajde mi to da primenimo. I u stvari ovde se sada desilo to ponovo da su iz psihologije preuzeli računarske nauke nešto i došli smo do toga da sada imamo programe sa tim suludim uspesima. Sa druge strane, recimo, evo da nešto malo ljudskije što nije surovi zatvoreni sistem gde mi ne znamo šta se dešava, on nam nešto priča, a recimo nedavno smo mi radili neko istraživanje o kome ćemo, nadam se, pričati nekad ovde, koje je vrlo se spontano relativno desilo, gde smo mi poredili to kako ljudi procenjuju pobudljivost i kao da li je reč pozitivna ili negativna kada je čujemo, da li nam izaziva takve emocije i koliko nas pobuđuje u kontekstu pandemije koronavirusa, pa imamo merenja pre korone, pa smo merili tokom samog lockdowna i posle. I evo recimo tu se ispostavilo da na jednoj takvoj prostoj meri, koja uglavnom služi kao kontrolna varijabla u istraživanjima, našli smo to da to potencijalno, sad ovo je baš onako prvi koraci u tome, da potencijalno to može da služi zapravo za detekciju nekih stanja, možda ne konkretno mog stanja sada na tako malim merenjima, ali mi smo u tom istraživanju u suštini našli da je nekako na nivou populacije postoji veća pristrasnost ka negativnoj stimulaciji. Dakle, kada se desio jedan katastrofičan događaj, ljude prosto nekako pozitivne stvari manje pobuđuju, a negativne ih mnogo više pobude. Tako da ok, kad čujem nešto lepo važi, ali ništa specijalno, a kad čujem nešto loše, onda upadnem u mnogo gori rage nego što bih možda ranije. Tako da u tom smislu istraživanja mogu da idu i u taj primenjeni aspekt gde zapravo to koristimo da detektujemo možda neke socijalne promene ili događaje ili slično. Da. Rekla si zabranjenu reč kontrolna varijabla. Samo da šalim se. U stvari možeš da je kažeš ako objasniš ljudima šta je kontrolna varijabla. Naravno. Pa kao što je već malo pre zapravo Marija rekla, mi generalno kad ne znamo odgovor na nešto, to može da bude posledica velikog različitog broja stvari koje mogu da utiču na to, ali pošto nas u psihologiji ne zanima uvek da ispitamo apsolutno sve na ovom svetu, već nas najčešće zanima jedna i trebalo bi uglavnom da nas zanima jedna u istraživačkom kontekstu, mi i dalje moramo imati svest o drugim stvarima koje tu utiču, tako da moramo da pratimo pored fenomena koji nas interesuje, moramo da pratimo i druge stvari za koje što na osnovu literature, što na osnovu istraživačkog iskustva ili, ne znam, prethodnih naših istraživanja, možemo da znamo da potencijalno može da nam pokvari sliku o onome u šta mi stvarno gledamo. I onda su u stvari to sve kontrolne varijable. Tako je, i onda mi izmerimo i to nešto drugo, iako nas to ne interesuje, i onda sad kontrolišemo to na različite načine, da li kroz samo istraživanje, kroz metod istraživanja, ili koristimo neke statističke tehnike da to proverimo. Eto, malo i o metodu istraživanja. Ne, ono mi je super u svemu ovome što si mi rekla, jeste koliko mi nemamo svest o tome gde je sve prisutno istraživanje koje se desi u psihologiji i koliko je to zapravo primenljivo na toliko nivoa u različitim industrijama da mi nismo znali da to zapravo došlo iz jedne psihološke laboratorije. Tako je, tako je.
Ne iz jedne, iz mnogih, verovatno. Ovo je baš došlo onako, ali eto, mislim, i preteča takvih modela je zapravo su došli iz psihologije. Mislim, mi smo, kao nešto što mi učimo na prvoj godini zaista i to je onaj neobičan susret sa psihologijom, kao ti razni računarski modeli koji sad odjednom umeju da nauče nešto iz onoga što vi ubacite u te modele, su zapravo potekli iz psihologije. Da. Ok, iz saradnje sa računarskim naukama, jer potrebno je imati izvesne veštine, ali opet tu su psiholozi. Mislim, psiholozi su na mnogo mesta i ti si pomenula gde je neko dugme na mašini u fabrici, kakvo je osvetljenje u okolini, pa opet onda kako recimo treba testirati znanje kod dece u školi. Isto psiholozi su se bavili time kao da ne pitamo samo da nam ponovi godinu, nego i da ima neko razumevanje u tome. Ne znam, ne pada mi sad na pamet više stvari, ali bukvalno na mnogo mesta oko nas se nalazi. Jedino što sam sigurna je da psiholog nije smislio o javno odgovaranje pred tablom ispred celog odeljenja. To sigurno. Ne znam ko je bio, ali psiholog nije bio, znajući koliko je to anksiozno. Ili bio psiholog sa lošim namerama. Da. Nije volao decu. Milice, gde je primenjivo to što ti istražuješ? To, pa da, sad ću da budem zla prema sebi, da kažem nigde, šalim se. Šalim se, ne, primenjivo je na mnogo mesta. Ja se, kao s jedne strane bavim međugrupnim odnosima i to kao stereotipi, predrasude, diskriminacije. Mislim da je poprilično samo objašnjujuće gde sve to, mislim, kao živimo i na takvom području i u takvo vreme da su sve te stvari... Živimo u društvu. A živimo i u društvu, zamislite. Tako da u suštini kao nalazi do kojih mi dođemo u socijalnoj psihologiji mogu da se primenjuju, dakle, na to kao kako sad da nekako pomognemo ljudima, da ih motivišemo da budu manje, da ne diskriminišu, na primjer, neke manjinske grupe. Zašto dolazi uopšte do diskriminacije? Kao odakle to ide? Zato što kao postojali su, iako se ovo sve čini jako nekako logičnim i kao životnim, zdravorazumskim pre svega, kao jako je mnogo vremena trebalo socijalnoj psihologiji da dođe do toga da kao nemaš ti predrasude zato što si zao, nemaš predrasude zato što ti se ne znaš šta desilo ili kao ne voliš neku određenu grupu ljudi zato što ti ona naudila, nego da mi to prosto kao delimično dolazi iz nekih i ograničenja našeg kognitivnog sistema, odnosno načina na koji prosto naš mozak može da funkcioniše, a da se onda na ta ograničenja lepe dodatno još, neke negativne emocije i tome slično. Tako da kao to, čovjek koji ima predrasude nije nužno loš čovek. To je ono što uvek ponavljamo i kao jako je važno, zato što sad kao svi smo tome skloni. Tako da, s jedne strane to, mi smo recimo, meni je to bila kao super primena mog istraživačkog rada. Pravili smo neke radionice za srednjoškolce koje je trebalo njih da zapravo nekako osveste i ohrabre da se manje diskriminatorski ponašaju, da preispitaju svoje predrasude, stereotipe. I to je bio jedan baš jako lep moment s jedne strane dok sam kao to pravila i razmišljala kako sad ja sva svoja znanja da pretočim u nešto, kao u neke konkretne akcije, u neke konkretne igrice, aktivnosti koje sad kod njih treba da dovedu do toga da malo šire gledaju na svet. I onda kad smo dobili rezultate da je to zapravo uspelo i da kao zaista kao deca koja jesu prošla kroz taj program su, dakle, prije programa je kod njih izmereno koliki su njihove predrasude i stereotipi prema različitim društvenim grupama. I onda nakon tog programa ponovo ispostavilo se dakle, da je kod te iste grupe dece došlo do smanjenja stereotipa i predrasuda i to je moment u kojem sam ja imala, kao, baš se lepo osjećala zato što kao, evo sad vidimo kako to sve što mi istražujemo radi. Sad, s druge strane, naši nalazi, mislim, ja se bavim još jednom oblašću socijalne psihologije, to je zapravo zdravstveno ponašanje, to je kao kako se ljudi ponašaju u vezi sa svojim zdravljem u zavisnosti od raznih društvenih faktora. I sad tu, dakle, su primene stvarno mnoge.
trenutno pravimo priručnik za medicinske radnike za komunikaciju sa ljudima o na primjer, nepridržavanju preporuka lekara, o konzumaciji različitih, upitnih zdravstvenih praksi koje kao nisu dovoljno ispitane i ceo taj priručnik je zasnovan u stvari na istraživanjima koja smo mi sami radili i dobro, koja su i pre nas ljudi radili, tako da u toj oblasti je, na primjer, jako primenjivo. I nekako ponovo, to kao ono što si ti spomenula, kao ljudi kažu, ali šta sad ti mene imaš da učiš komunikaciji, a zapravo ima tu svašta da se nauči. Da. Znači, ako nađemo na neki pamflet ili neki projekat u školi koji ima tako neku ideju, opet psiholog stoji. Pa neretko da, zapravo. Vrlo često. Neretko da. Mm. A gde se tvoj posao primenjuje? Mislim da je to... Jedan je. Pa to je ono što smo spomenuli kad kažemo psiholog, mi najčešće pomislimo na psihoterapeuta. I sad tu je isto jako interesantno zašto i u okviru psihoterapije tu se ljudi jako zbune, mi imamo raznorazne psihološke škole i pravce i dolazimo iz raznoraznih pozadina i radimo svoj posao koji ja mislim, barem ja tako doživljam, je zapravo jako informisan svim znanjima psihologije do sada koje imamo, možda ne baš to koja je svetlost, pa mada možda čak i svetlost kakva je u prostoriji i to imamo na umu. Kao ne staviš čoveka pod reflektor. I postoji, mislim, kad spomenjamo taj kauč, postoji razlog zašto su ljudi ležali, to su opet koji zašto više sad ne moraju da leže. Sve vreme kupimo znanje neko. Pa da, ali realno kada pogledaš i u toj psihoterapiji kao toliko različitih pristupa sada ima da vidite, verovatno da neko ko ne zna pogleda 2 seanse iz 2 različita pristupa, ne bi pomislio da se uopšte radi o istoj stvari, možda čak ne ni o psihologiji. Recimo pada mi na pamet standardna psihoanaliza kauč i to, i recimo telesna psihoterapija koja je opet nešto potpuno drugačije. Možeš da uđeš u prostoriju da imaš strunače i valjak i da, mislim, kao očekuješ da će te možda čak neko izmasirati. Mislim, što je bilo nezamislivo u psihoanalizi, da je kao bolje da se ne dodirujemo. Tako da postoje, ali mislim da je sve informisano opet znanjem do kojih dolazi psihologija. Mislim, naravno i neke druge nauke koje su nam tu bliske, ali najviše psihologija. I meni, ja se sećam, pošto sam ja to u Engleskoj završila i onda su to zvanje se, u svemu imaš taj naziv kao psychologist, kao psiholog. Ti si, možda budeš counseling psychologist ili možda budeš industrial psychologist ili možda budeš coaching psychologist sada i to su nekako uveli. I onda je Britansko psihološko društvo to jako lepo objasnilo, kaže kao da, vaš terapeut ne mora da bude psiholog ili vaš coach ne mora da bude psiholog, ali zašto biste uopšte izabrali da vam terapeut ili coach ili tako neko bude psiholog? Baš zato što ima celo to telo znanja koje psihologija, koje vi istražujete i koje psihologija sve ovo nekako vreme nudi i na taj način se kao i usavršava. Mene najviše oduševljava kod psihologije to što smo mi, to se sećam, to je bilo na faksu sjajno, kao mi smo mlada nauka. Kao, znaš, koliko je, 150 godina? 154, 5, nešto tako. Mislim, kad uzmemo u obzir, ne znam, neku matematiku ili fiziku ili biologiju koje imaju hiljade i hiljade, verovatno, ne znam, sad ja lupam, nemaju baš hiljade, ali i onda nekako nas tako i doživljavam, kažem, kao 150 godina, to mi otprilike dođe kao neki naučni tinejdžer i mi zapravo konstantno izbacujemo nova znanja i nove ideje. Istražujemo se, tako reći. Tako je. I odbacujemo stara. Tako je. I znaš, baš nekako tražimo to neko svoje mesto i baš zato mislim da je psihologija užasno uzbudljiva grana sad u tom trenutku, jer ja znam iz psihoterapije koliko se toga promenilo na osnovu toga šta smo saznali iz istraživanja do sada i koje stvari su sada kao okej ili koje su, što kažeš, koje smo odbacili, koje više ne primenjujemo i bukvalno koji iz godine mi saznajemo sve više i više, kao to mi je sjajno. Pa da, u stvari fascinantno je, mislim, fascinantno je, nije fascinantno, većina nauka funkcioniše tako, ali zapravo imate onako različite nivoe na kojima se istražuje. Psihologija je baš interesantna po tome što ima baš različite nivoe na kojima istražuje, od nekih samih procesa, pa nas ne interesuje konkretna osoba mnogo, do toga da kao
dubinski se radi sa jednom osobom sa kojom se razgovara. I meni je recimo baš dobra ta spona bila jer stalno nam se postavljalo i imam utisak da se možda tako i kada ja nekome kažem da se bavim eksperimentalnom psihologijom, to se vidi kao neka onako potpuno druga psihologija, da donekle i ja nekad se osetim kao da nisam ja zapravo psiholog, ja ne znam ništa sa ljudima da radim, ali je u stvari dobar moment bio i to mi se baš na studijama desilo, jer to kao prve 2 godine mi radimo to fundamentalne, odnosno osnovne te neke psihičke funkcije, to memorija, učenje, jezik, opažanje i slično. I onda kao sad dolazi ta famozna 3. godina kada ćemo po prvi put imati kontakta sa nečim što ima veze sa ljudima i onda dolazimo na opštu psihopatologiju, ono što je svima prva stvar na koju pomislite i prvi kolokvijum je da dajemo definicije mišljenja, pamćenja, jezika, zato što zapravo nisu to neki, ti poremećaji nisu nešto što je tako uočeno na ulici, neko se šetao pa smo mi zapisali, kao ovaj je čovek malo neobičan, možda je to tako, već je i to opisano kroz neke fundamentalne delove psihologije. Ali u stvari to kad spoznate na faksu, a nekako meni bar nije bilo dato ranije, nisam imala taj utisak iz srednje škole ili iz nekog opšteg obrazovanja i nekako ta linija na faksu koju dobijemo je meni stvarno bila užasno interesantna. Kao baš mi upadljivo ostao taj moment kada ja shvatam da, to je isto ovo što sam ja učila, što ja volim i čime želim da se bavim, samo sada u nekom drugom paketu, na nekom drugom mestu. Da. I na drugom nivou kompleksnosti u stvari. Da, to kao sad sve to postoji, samo se sad pitamo što sad to kod ovih ljudi ne radi. Bukvalno, i kako da rešimo. Da. I onda u stvari kad skontaš da je zapravo manje više i klasifikacija psihijatrijskih poremećaja ide po tome koja funkcija tako je. Ne funkcioniše kako treba. Onda shvatiš kao, aha, dobro, zato smo učili funkciju po funkciju, jako, jako opširno, jako duboko, između ostalog i da bismo znali šta ne radi i da li i kako možemo malo da ga popravimo i da mu pomognemo, mislim. Ali to što si rekla kao da ljudi doživljavaju kao da su to 2 psihologije, kao imamo to... Da. Ja prva imam neku distancu. To moja sestra voli da kaže kad mene upozna s nekim svojim prijateljima i onda oni naravno kao, jao, ti si psiholog, i onda ona kaže, ona nije taj psiholog. Istu rečenicu i ja primenjujem, da, i onda je... Tako da, ali isto, da sam bila u fazonu, kao nisam, ne radim ja sa ljudima, kao nisam ti ja taj psiholog, ne meni. A realno radimo sa ljudima, mislim, pa ljudi su nam baš interesantni. radimo sa ljudima, da. Samo na drugačiji način. Dobro je što si spomenula ovu opštu psihopatologiju, sam zaboravila još jedno mesto gde se nalaze psiholozi, verovatno zato što podrazumujemo, to je na klinici, znači kao klinički psiholozi, da ih ne zaboravimo. Ja se sećam isto tako na studijama, kao zašto sam otišla na pravac psihoterapije, baš kao psihoterapije i savjetovanja, jeste što se sećam da sam ja rekla kao ja nikad ne želim da radim na klinici, kao ja ne želim da radim sa ljudima koji imaju kao teške poremećaje gde moramo da pribegnemo i lekovima i ostalim stvarima. Ja želim da radim sa ljudima kako bi oni imali kvalitetnije živote i kao da želim da radim sa ljudima da možemo da vidimo te neke pomake. A kolege koji rade na klinici, ja mislim da je to nešto što možda ljudi vrlo često ne znaju, da kada se nalazimo na psihijatriji i tako dalje, mi imamo kao psihijatra, za njih svi znaju njegovu funkciju, tako da pripisuje lekove. Nadamo se da ima još tu. Ali da zapravo osoba koja istestira sve ove funkcije i koja zapravo to procenjuje je klinički psiholog. Osoba koja najduže vidi čoveka zapravo u cijelom tom procesu. Jeste. Tako da svi ti testovi koji na kraju procene, koji na kraju dođu psihijatru, su zapravo potekli od kliničkog psihologa koji ne samo zna da tumači te testove, zna i da ih daje. U smislu kao taj pristup opet kao ljudima. To umeće zadavanja teh individualnih testova, isto ljudi vrlo često misle da ti ako odeš na psihološku procenu, da ćeš to dobiti gomilu, skala od 1 do 5. Ja se sećam na studijama, nisam slušala kliničku procenu, ali ja sam slušala kognitivno procenjivanje dece i tu smo bukvalno godinu dana učili test po test kako se zadaje, jer sad to je kontekst u kom ti imaš dete preko puta sebe i kao svako to dete je drugačije i ti treba da naučiš da svako dete istestiraš kako treba. I to su možda bile, ne znam, meni
najinteresantnija stvar koju sam učila i kao, jer evo, moram to da kažem, za 4 godine mog studiranja na osnovnim studijama, ovo je bilo u 4. godini, to je jedan jedini put da sam ja preko puta sebe u svrhu neke predispitne obaveze imala osobu jednu, konkretnu, imenom i prezimenom, a ne nekih anonimnih 200 ispitanika koji su učestvovali u mom eksperimentu. Da, dobro, to malo u odbranu naših programa studija, to je više zbog toga kako smo i ti i ja odabrale da se krećemo. Što nismo htjela na kliniku, Da se krećemo kroz studije, inače ne mnogo, ali postoje kroz prakse na različitim modulima kod nas na fakultetu zapravo ima, mada opet čak i studenti koji se odluče za klinički smer opet nemaju mnogo takvog kontakta. U smislu toga da oni imaju da zadaju neke kliničke testove u funkciji toga da se oni vežbaju, ali nije to isto školska vežba, kao što i ovo nama u suštini bila školska vežba. Ali užasno korisna školska vežba. Jako korisna, ali to ljudi ne znaju koliko to umeće testova, zadavanja testova zapravo umeće, da ti moraš da, prvo što kao moraš da znaš taj test, potpunosti, ali onda da znaš da kao to zadavanje prilagodiš svakoj osobi, a da opet ni na koji način ne odstupiš. Ja se sećam, moguće da smo to zajedno, Ksenija, radile, na nekim od tih vežbi u školi, kad smo zadavali te kognitivne testove deci, meni je zapalo da testiram devojčicu koja slabo čuje. Ali to nismo znali pre toga. Nismo znali. Profesorka bi nas pripremila na to da je znala. I sad ti u jednom trenutku shvataš da većina stvari koju si naučila o tom testu, da sa tim moraš dosta da ih promeniš, da kao moraš da vodiš računa da lepo otvaraš usta jer kontaš da ti ona čita sa usana, da pričaš glasnije, da pričaš sporije. Sve to deluje kao jako banalno, ali kao zapravo užasno važna vežba u tome. I onda kao cijela ta ideja, ma šta sad psiholozi, oni mi samo daju neke testove, kao nije uopšte samo. Baš uopšte nije samo. Da, nisi samo podelio ko hrpu papira ljudima. Da, i na kraju sa tim testovima to isto meni bila jedna stvar koja onako možda nije nužno transparentna, a baš i vezana recimo za testiranje inteligencije, onako, baš sa svih sličnih kurseva. Nama je vrlo jasno rečeno da ta brojka, famozna brojka, ta IQ o kome svi pričamo, koji nam je tako neki ideal, ova ima visoki IQ, ova i nema visoki IQ, je zapravo u psihološkim terminima možda najmanje važna informacija koju dobijete u testiranju. Jer taj izveštaj bi u tom slučaju mogao biti jedan papirić na kom smo mi zapisali cifru, a zapravo ta cifra, osim što proizilazi iz toga što mi znamo određene stvari o našem ispitaniku, klijentu, pacijentu, u kom god settingu da se nalazimo, takođe mi vidimo tu osobu, možemo da proćaskamo sa njom pre ili kasnije i ti izveštaji, čak i ovi koji smo mi pisale za fakultet kao za vežbu, su imali 10-15 strana, a tek kada ste u kontekstu klinike i zadate mnogo veći broj testova i još imate i dovoljno iskustva u radu sa ljudima da možete da uočite i neke druge aspekte u ponašanju, to stvarno budu ogromne Da. To je da ti u stvari treba da imaš to jedno određeno umeće da interpretiraš, odnosno da kažeš kada neko ima, ne znam, na toj i toj skali broj 7, šta je zapravo 7, kako on izgleda. Šta je iza te sedmice. Šta je iza te sedmice. I hvala što si spomenula ovo, zašto onda ide i još jedan proces u tom zadavanju testova, to je onda davanje povratne informacije osobi uživo. Znači, s jedne strane, obično ti papiri i izveštaji odu opet nekom dalje stručnom licu koje s tim nešto radi. A ja se sećam da su kod nas na postdiplomskim studijama kad smo radili to zadavanje testova ličnosti jako radili na tome kako se onda ta povratna informacija daje. Kako objašnjavaš tu sedmicu i sećam se da mi je to uvek bilo, da sam to sebi zapamtila kao pravilo. Ja iz rezultata testu ličnosti dobijem gomilu nekih brojeva. Ja kad dajem povratnu informaciju, najbolje da nijedan broj ne spominjem. Znači, onda znam da je dobra povratna informacija ako nisam morala nekom da kažem to je na skali ste 5.
na, ne znam, otvorenosti. A ljudi vole da čuju neku brojku čak i kada im ne znači ništa. Baš mi je to mi je isto interesantno, kao može neko da ti kaže puno stvari o tebi ili brojku, ali nekako se svi uvek hvataju za tu brojku. Valjda mislim da smo samo naučeni da je to nešto izuzetno važno. Pa valjda i zato što kao sad to imaš IQ, pa kao to znamo otprilike koliki IQ je dobar IQ i onda valjda zato ljudi očekuju broj, ne znam, kao vole da se to sad kvantifikuje. Imamo poverenje u brojeve, jako dugo su nam govorili da su brojevi vrlo značajni. Sad kad smo kod toga, podsjetile ste me na jednu stvar koju možda ne bi bilo loše da pokrijemo, a to je kako naše kolege ili ne kolege, pošto vrlo često ne znamo ko stoji iza toga, umeju nekad da zloupotrebe tu ideju o tome da su sad psihološki testovi nešto što će tebi dati jako vredne informacije o sebi. Naišla sam, to jest izašla mi je na Instagramu reklama, sponzorisani post, kao, ne znam, testirajte svoju, i sad neću da ne bih prozivala i pljuvala, testirajte svoju nešto, neka relaciona stvar vezana za međuljudske odnose je bila u pitanju, za samo 700 dinara. Aha. I ja nisam bila lenja. Dala 700 dinara? Ne, nisam dala 700 dinara. Poslala sam poruku da sam ja zainteresovana. To je inače moj hobi, da s vremena na vreme, kad posumnjam da je neko to rešavaš random psihološke testove. Ne, kad posumnjam da je neko, i to radim zato što sam dobar ispitanik, kao nadam se dobroj karmi da će onda ljudi učestvovati u mojim istraživanjima. Ali da na te reklame za kao kad mi nešto deluje kao sumnjivo. Psihološke usluge, nazovemo ih tako. Psihološke usluge, da. Kad mi nešto deluje sumnjivo, ja se javim i raspitam se. I onda vrlo često kao kad dođem do toga da, kao, ovo možda i nije baš kako treba, ti ljudi me ghostuju, odnosno samo kao, ili se naljute. Desilo se par puta. U svakom slučaju, da se vratimo na testove, pitam ja, pošaljem poruku, dobar dan, ja sam za ovo zainteresovana, a možete mi kažete koji test je u pitanju? I kaže mi čovek ili žena, nemam pojma ko stoji iza profila, koji je test u pitanju, ja izgooglam taj test postoji u otvorenoj formi, doduše na engleskom, ali kao, mislim, svako može da ga prevede. Dakle, taj test, još jedna stvar koju bi trebalo da objasnimo, dijagnostički testovi se vrlo često plaćaju, odnosno ti ne možeš kao fizičko lice da dođeš u posjedstvo da kupiš taj test, odnosno kao, a ti kao psiholog, prvo moraš da dokažeš da si psiholog, i moraš, to jest ne ti, nego kao tvoja institucija da kupi test. Tako da kao postoji neka regulativa koja je ipak dalje od toga. I za neke određene testove moraš da imaš da si položio za davanje tog i tumačenje tog testa. Ovo je znači bio neki najobičniji upitnik, to kao sa skalom procene od 1 do 5, ne znam kao koliko, ne, šta god, ne vezano za međuljudske odnose. I onda sam ja kao, mislim, nikad ja ne odem dalje, kao nemam šta da raskrinkavam te ljude, ko sam ja uopšte da to radim, ali mi je bilo fascinantno to što je osoba u stvari smislila baš dobar biznis model koji je zasnovan na jednoj sitnoj prevari, koju suštinski mi psiholozi znamo da je prevara, jer mi znamo kako taj sistem funkcioniše, ne znam ja šta, a da je kao neko će stvarno dođi da da tih 500-700 dinara koliko god. Tako platili su usluge prevođenja tog testa. Pa, da, ali nekako čini mi se da i sad kao posebno sve više sa tim porastom svesti o važnosti mentalnog zdravlja i porasti to kao vidljivosti i psihoterapiji, savjetovanja i kao generalno do psiholoških usluga, dolazi i do porasta, naravno, kao nekvalitetnih sadržaja u tom kontekstu. I da onda ljudi vrlo često zloupotrebljavaju taj stereotip, psiholozi testiraju da zarade pare na kao jako brz i glup način, tako što kažu, sad ću ja tebe da testiram. Čime ćeš da me testiraš? Pa evo ovih 20 pitanja popuni i ja ću da ti nešto kažemo. Dobro, mi odrasli smo na takvim testovima po raznim ženskim časopisima, kao najviše odgovora po da, ti si ovakva, najviše odgovora po B, ti si ovakva. Ali to je užasno važno da ponovimo da kao psihološki testovi nisu testovi iz bazara, nego su kao... Tako zvala bazar psihologija, to je tako poznato. Da. Nego su kao neki instrumenti koje su ljudi sedeli. Mislim, meni je to bolna tačka zato što ja sam u nastavi na psihometriji koja kao
se baš bavi kvalitetom psiholoških testova i onda stalno i studentima to ponavljam, pošto njima, mislim, ta psihometrija je jedna vrlo statistička stvar u svojoj suštini, onda njima vrlo često nije jasno šta će njima to i smara ih. I onda im mi stalno ponavljamo, ljudi, ali kao, gde god da radite, koristit ćete testove. Užasno je važno da znate da odlučite između dva testa ako imate informacije o nekim brojevima ili ne znam ja šta. Tako da i ova priča sa bazar psihologijom, to nisu naši testovi, to iz bazara i bravo girl i ne znam šta je sve tu bilo. Da, ali ujedno recimo, evo, tvoja priča o testovima je super vezana za to recimo zašto svi psiholozi to moraju da znaju, jer s jedne strane, ok, možda ja u kontekstu eksperimentalne psihologije neću morati da znam neke stvari o testovima, ali ako neko ode iz akademskog konteksta gde ne mora da zna psihometriju ili ne radi u klinici, ali recimo ukoliko radite u korporacijama je posebno to često prisutno, da vama neko zapravo, vi ne pravite kao psiholog u tom korporativnom settingu test, vama taj test neko prodaje i vi morate da znate da li će vaša firma dati, a testovi nisu jeftini da to ponovimo, da li će vaša firma dati nekoliko hiljada evra, jer to može imati implikacije i po vaše radno mesto, za neki test koji će zapravo da da neku informaciju ili test koji neće da da neku informaciju. Gde recimo se mnogo vide testovi, ne samo u bazaru, ali kao ti, nazvaću sada to pseudopsihološki testovi, recimo ovaj Myers-Briggs, koji mislim da smo svi rešavali, to su 4 slova neka, kakve ste vi ličnost. Taj test, ako ne znate i ako ne razumete šta je proces pravljenja dobrog testa i šta je dobar produkt tog procesa, vi ćete znati da prosto to što ste vi za taj test konkretno, to što ste vi dobili ista 4 slova na kraju, je više do toga što ste zapamtili šta ste odgovarali generalno, nego zbog toga što test može pouzdano ponovljeno da izmeri šta je zapravo, kakva je vaša ličnost, uslovno rečeno. Tako da, mislim da je to sada širenje svesti, a psihologija je svima interesantna, to je ono smo pominjali na početku, svi žele da saznaju nešto više o tome i onda imamo taj rast psiholoških sadržaja koji i sada treba probrati u tom moru zaista, a ne možemo da očekujemo od svih ljudi da završe psihologiju ili da prate. To je sad stvar toga da se drugačije mora pristupiti možda psihologiji u opštem obrazovanju. I tome kako organizujemo struku. Ja sam nekada davno čula taj izraz koji se meni uvek svideo, kako u Americi su govorili, ne znam, za advokate ili za lekare, kao kako oni jako lepo štite svoju profesiju. I mislim da je to ono što nam negde malo fali, da razmislimo u stvari o načinima na koje možemo da zaštitimo svoju profesiju, odnosno da ljudi znaju te razlike i da znaju kada dođu negde da je neka prevara ili da znaju da, evo sad kao pričam sa psihologom i zašto je to drugačije od toga kad pričam sa drugaricom. Da. I to da vrednujemo zapravo to što imamo. Da vrednujemo to što imamo i da nekako ovo što je Ksenija rekla, bolji valjda pristup psihologiji kroz obrazovanje može do toga da dovede, da stvarno nekako budemo svesni da svi mi nešto smatramo o sebi, o drugima, pa mislim kao probudiš se ujutru i ne osjećaš se dobro i postaviš sebi pitanje, a što? I kao, jel mi se nešto desilo, mislim, jel tako, kao stalno promišljaš nešto o tome, ali kako se to tvoje promišljanje i smatranje razlikuje od nečega što je utemeljeno u nauci. I vrlo često čini mi se da ljudi, mislim, znam dosta ljudi u stvari koji imaju neki dosta jak otpor prema psihologiji i posebno prema terapiji i savetovanju i onda kao kažu, ali šta će ta osoba meni drugo da kaže što ja već ne znam? Ja već sve znam o sebi. Tu je poenta. Znači ti svašta znaš o sebi, ali neko ko je obučen da to sagleda iz jedne potpuno drugačije perspektive, može na osnovu opet tvog inputa, kao ti biraš koliko ćeš da ga daš, da zaključi još neke stvari tebi i da ti onda kaže, odnosno da te navede kao na načine na koje ne znam, možeš sebi da pomogneš i tako dalje. Ali da, mislim da i taj kao to pitanje kao, a šta će da mi kaže, kao kako znamo da psihoterapija radi. I sad ti si pominjala da zapravo to kao psihoterapija u stvari zasnovana na svom tom korpusu znanja psihološkog.
i kako znamo da radi zahvaljujući istraživanju psihologije. To, ali ponovo postoji ljudi, nešto. rade kliničke studije, to se proverava, dugi niz godina traje. Mislim da nam je to, sad sam se u stvari setila da imamo i nezgodan predmet istraživanja. Znaš, kao mnogo je lako kada istražuješ drvo. Znaš, kao nešto užasno konkretno što se ne pomera i ima otprilike 3 faktora koje mogu da utiče na njega. A mnogo je teže kada proučavamo ljude i njihovo ponašanje i život, ono, generalno kako se odvija. Jer nam treba stvarno dugo vremena za neke određene stvari da saznamo i tako dalje. Ali nekako ja uvek imam to veliko poverenje, mislim, sigurno sam da to moj bias, da ono što jesmo utvrdili, da na to mogu onako da se oslone. Baš onako. Pa da, ali evo, mislim, u tom smislu sad možda zvuči kao da mi sve vreme pričamo o psihologiji, tako nešto oposebna i to, da. Ali zapravo kada... Ali jeste. Ne, naravno, nama je najposebnija na svetu, ali bukvalno najbolja stvar na svetu. Ali ako pogledamo, osim što ima taj neobičan predmet istraživanja, psihu koja je tako lelujava i nismo sigurni šta je u pitanju i te psihičke funkcije, zapravo kada pogledamo od drugih struka se ona ne razlikuje previše. Dakle, imamo neku bazu znanja koja evoluira sa vremenom i onda imamo pojedinačne eksperte koji se razvijaju i primenjuju svoje iskustvo. I okej, to je možda najlakše opisati u terapijskom smislu. Ja sam naučila neku školu terapijsku gde su ti procesi optimizovani kroz gomilu istraživanja, ali onda imam dodatno iskustvo kroz rad sa klijentima. Slično i mi u nauci kada radimo. Ok, mi naučimo te neke teorije, naučimo metode i tehnike različite koje primenjujemo, ali opet ima malo i iskustva. Kao kada izvedem 20 eksperimenata, možda ću imati neki ekspertski uvid koji neću moći da objasnim, ali će on možda bolje raditi i dovesti do preciznijeg merenja, ako ništa drugo. Da, to u stvari ti se sve vreme baždariš, mislim kao bilo kojoj drugoj struci. Pa da. Ti se baždariš fino kako vreme prolazi. Nismo misteriozna bića, Da, kao mitsko biće psiholog, kao zna sve o tebi. O ljudskoj prirodi. Ljudskoj prirodi, da. Ljudska priroda, to je moj to je moja crvena linija, kad mi neko kaže to je u ljudskoj prirodi, ja sam u fazonu, brate, ako neko zna šta je u ljudskoj prirodi, ovde između nas dvoja, ja sam psihološkinja, ti nisi psiholog, onda ne možeš da mi kažeš da je nešto u ljudskoj prirodi. I mislim da to u stvari, kao baš ljude baguje, kao, mislim u stvari, da psiholozi baš dosta znaju o ljudskoj prirodi, a onda kao, ja kad razmislim uvek šta je ljudska priroda, kao, jel to postoji? Jel to postoji kad već imamo nešto što se zovu individualne razlike? Znači, kao, ne znam, ti si ekstravertnija od mene, znači, kao, nije nam to u prirodi, ja sam ovakva, ti si onakva, neko treći, ne znam kakav. Mislim da je to još jedan od mitova da su neke stvari kao tako duboko ukorenjene u našoj prirodi, zapravo kad malo zađeš dublje u psihologiju, shvatiš da nisu i da je tih stvari koje jesu u ljudskoj prirodi užasno malo. Da. Mislim, jako si lepo rekla da svako nešto smatra o sebi. Da. I da razlika da onda psihologija proveri šta je to što ljudi smatraju. Da. Kao proveri da vidi da li je to tako ili ne.